Sa nama danas gospodin Srđan Bogosavljević iz Ipsosa. Eto sad malo menja. Ranije smo navikli da kažemo strategic marketing, a ovog puta Ipsos. Pa zove se Ipsos strategic marketing u tako Srbiji. Da kažemo, zove da se Ipsos strategic marketing. Ipsos je globalna firma, broj 2 na svetu. Broj 2, da. Broj 1 je Nielsen. A i strategic marketing je bio nezavisna domaća firma, pa je napravljena akvizicija 2009. i od 2009. u vlasništvu Ipsosa. Dobro, sad ćemo malo da se posvetimo našem još malo Aqua Travelu. Sad ja vam molim da malo imate razumevanja. Pa da, to su naši prijatelji, pre svega, jesu zaista prijatelji. Ovako, ja ću sad nešto da vam pročitam, a sutra će tu već biti jedna dama koja će iz Aqua Travela da vam sve to lepo pojasni. Biće tu i nekih nagrada, nagradnih putovanja. Imamo i uključenje, sve ćemo mi stići samo polako. Dakle, ovako, Vroclav, Poljska, polazak 21. aprila, to je novo ponudi, samo, kažu, samo to oni rade u Srbiji, cena 65 eura, 5 dana, 2 noćenja, znači Vroclav. A pazite sad ovo, ovo je vrlo interesantno, zabavni parkovi Nemačke, Legoland i Europark sa posetom Stuttgartu, Augsburgu za Uskrs, to su uskršnje varijante, polazak 28. 189 evra, 10% popusta, deca do 12 godina 100 evra, znači to je sad nešto puno novo. I popust je poprilično veliki, kao što vidite. Dakle, također Krakov uskršnji program, polazak 28. 115 evra. Kažem odmah i cene da znate koliko to košta. Varšava za Uskrs, polazak 28. 115 evra, 15% popusta ili odsto. E sad, sutra kad bude došla gospođa Lidija iz Aqua Travela, onda ćemo mi to na tenane i čućete još koje vas tu nagrade i kakve nagrade vas očekuju. Biće tu besplatnih letovanja u tom smislu. Već smo navikli kad je Aqua Travel na tu varijantu. I imate i ovaj crawl dole, piše vam sve lepo tu, ako mene niste dobro razumeli. Videli smo i onu reportažu, bit će i još takvih stvari, ali sad ćemo se posvetiti ovoj našoj priči. Neko se javlja, izvolite da čujemo odakle. Halo. Da, slušamo vas. Dobar dan. Dobar dan. Iz Novog Sada se javljam. Kako je u Novom Sadu? Pa sad, evo, granulo sunce. Lepa vest. Gospodine Nešo, izvolite, da vas pozdravim i vaše gosta takođe. Ali želela sam, ali nisam stigla da se uključim kod prethodne gospođe. Ajoj, i šta sad, autizam? Da. Pa mislim, htela sam samo da kažem jednu stvar. Kažete. Da molim da se nekako urgira, da se radi na tome da roditelji sami odlučuju da li će decu vakcinisati ili ne. A to sad druga tema potpuno. Ajde, pričat ćemo o tome, obećavam vam to. Posebno ajde, molim vas, pošto sam ja baka deteta, unučeta, koje je posle vakcine dobilo autizam. Ajde, na tome treba raditi. Važi, a sada nešto u vezi teme koje sada pričamo, gospodin Bogosavljević i ja, da li ćete, samo me to zanima, da li ćete izaći ili nećete izaći na izbore? Šta, da li ću izaći? Da li ćete izaći ili ne na izbore? Na izbore? Naravno. Naravno da ću izaći. I znate, ima ta sad naravno veza, da treba podržati gospodina Vučića. Aha, a to vas nisam pitao. Vučića, isključivo pustiti čoveka. Dobro, hvala vam, hvala vam Lučiću. Ovo sad što ste rekli je u svakom smislu dobar šlagvord za nastavak priče. Prvo, rekli ste se penzioner, za ne? Jeste. E, dobro. Hvala vam puno pozdrav iz Beograda novosađanima, novosađankama, naravno. Evo, ajmo, dobili smo prvi šlagvord. Kako izgleda naš današnji prosječni glasač? Evo, ne evo, nego... Znate šta? Da li se uklapa u priču? Ja sad ću da... Vaše pitanje je dobro, ja ću vam odgovoriti nešto drugo. Što? Da bi uopšte došli do prosečnog birača. Ajmo polako. Da bi došli do prosečnog birača, vi kažete, pa saopšteno je pre neki dan, 6.700.000 birača. Pa sad prosek od tih 6.700.000 birača. U Srbiji ima trenutno 7 miliona stanovnika. Bilo je 7.100 i nešto, skoro 7.200. Srbija pada po stopi od 38-37 hiljada godišnje.
Dakle, mi smo došli do 7 miliona, oko 100 hiljada nisu naši državljani, došli smo do 6.900, oko 68 hiljada je godišnje beba, dakle, oduzmite 18 puta tih 168, vi dođete do Srbije, može da bude maksimum 5.600, 5.500 miliona, a 6.700.000 u biračkom spisku. Pa onda još od tih 6.700 vi imate jedan broj onih koji su van, kako bi to moglo lepo da sročim, a da nikog ne uredim, van društvenog života. Pijani, drogirani, potpuno su van toga. I onda imate jedan broj ljudi koji je permanentno na službenom putu. Bez obzira što on tu, on nikad nije tu. Dobro. Oni stalno negde, ili su to povremeni radnici u inostranstvu, isto ljudi koji rade u Novom Sadu, a zapravo su prijavljeni u Vranju. Dakle, imate i tu vrstu. Tako da, mi računamo negde oko 5.300.000 realno prisutnih birača. E, ja mogu vam pričati o proseku tih 5.300.000, a ovih 6.700.000. I nemojte misliti da je to prevara, nikakva prevara nije u pitanju. 6.700.000 dolazi iz činjenice da mnogi državljani Srbije, kao i Hrvatske do duše, ali posebno to je kod Srbije, su paralelni državljani mnogih država. Mm-hmm, i to mi znamo da imamo mnogo njih i svako od nas ima prijatelje za koje zna da imaju pasoš sa srpskom adresom i pasoš neke druge zemlje sa adresom u toj drugoj zemlji. Takvih je najmanje 1.200.000. Kad uđete u popise drugih zemalja, vidite da po poreklu čak i više ima naših, ali neki su odrekli našeg pasoša, tako da imamo... E, sada idemo na ovo, prosječno birač u ti koji su prisutni. I da, ti koji glasaju. Koji će glasati, da. Prvo, izlaznost o kojoj mi pričamo, i kad kažete izašlo 55, izašlo 60%, u odnosu na 6.700.000, to ne deluje impresivno. Ali tih, u odnosu na ovo, realno... Ali to je u stvari 4.000.000 od 5.300 prisutni. To je impresivna izlaznost. To je velika izlaznost. To je prvi podatak. Znači, prosječan građanin Srbije izlazi na izbore često. Čuli smo. Dakle, to nije tačno da ne izlazi. Postoji jedan sloj uvek razočaranih, sad će sigurno biti razočaranih u neke svoje favorite, pa zbog toga neće izaći, ali prosječan građanin Srbije izlazi. Drugo, Srbija je zemlja starih ljudi. Sećam se kada je jedna politička stranka, LDP, dala parolu od nas zavisi. Ja sam iz prve polovine prošlog veka, moja prva reakcija je bila kad sam se video s njima, rekao sam od nas zavisi. Zavisi od nas koji smo preko 60 godina. Jer je polovina svih građana Srbije starija od 55 godina. Dakle, oni koji imaju više od 65 godina je mnogo više nego oni koji imaju 18 do 29. Dakle, prosečno smo stara populacija i to nemojte misliti da je to sam odliv. Nama postoji taj odliv najboljeg, najkvalitetnijeg. Ali za Srbiju su zatvorena mnoga vrata izlaska u inostranstvo. Dakle, ne možete tako da se ode, lako da se ode iz Srbije. Tako da, bila je i ona parola, kaže, 300.000 mladih i obrazovanih je u inostranstvu. Ako jedna generacija ima recimo 70.000, sada je 68, mogla imati 75 pre par godina, pre 10-15 godina, 75.000, mladih je 10 godina, od 18 do 28, to je 750.000, obrazovanih ukupno u Srbiji oko 16%, dakle, u toj kategoriji oko 25%, znači od 750.000 vama može da izađe, da ima ukupno obrazovanih 150 ili 200.000. E, od toga je 300 u inostranstvu. Nije. Nemoguće. Dakle, nema mladih, ima starih, pritom stari izlaze mnogo revnosnije nego mladi. Ako neko ne izlazi, to su ovi od 18 do 29. Ti ne izlaze na izbore. Polako došli do profila. Tako da je profil u stvari... Nas dvojica smo profil. Nas dvojica smo prosečni birači. I gospođa koja se javila. Nažalost smo mi prosečni birači, nažalost po ovu zemlju. Bolje bi bilo da su mladi više odlučuju. Evo, neko se javlja tamo kad svetli, ono znači da neko čeka. A nemojte više da čekate, izvolite. Halo? Halo. Izvolite. Halo. Čujemo se, malo ste čekali, izvinite zbog toga, ali nisam teo da prekidam gosta. Izvolite. Nema problema, gospodine Nešo, Budimir iz Kotor Varoša. Kotor Varoš, izvolite. Jeste. Imamo, to bi malo više htio da moglo bi se pričati, ali imam nekoliko bolnih osjećanja o stavu, na primjer, predsjednika gospodina Nikolića u vezi Šešelja, gde je nezainteresovan, tamo nije mu bitno to, ali mi bi trebali sada i gospodina Vučića da kaže da će izgubiti izbore zbog Šešelja.
Znači, ako gledamo s ove strane, dobro. Šešelja treba ostati u Hagu i da bude u sanduku dotjeran, da bi oni dobili izbore. Da li to nije sramo? Verujem pa nisam... da jeste. Neljudski je, nekarakterno. A na koga konkretno mislite kad to kažete? To je vrlo drastično. Pa gospodin Vučić je izjavio kad je Šešelj dolazi u Srbiju, on gubi izbore. To je rekao, jel? Pa jeste, to stalno govori. Pa nisam siguran, izvinite što to tako kažem, nisam siguran baš da to tako bilo. 100%, gospodine Nešpot, nije jedan put izjavio, više puta izjavio, molim vas. Mm-hmm. Pa mu to zamerate, jel? A to me, ne malo, pa vas... Ajte onda ovako, evo, ajte sad ovako. Ovdje ove emisije. Sada se hvale koliko putova su napravili. Evo ovako, okay. Ovako. Ajmo puteve samo su napravili, ali koji je počeo? Mm-hmm. Mogu da vas pitam nešto? Može, nema problema, pratim vas na televiziju, a to mi kasno. E, samo polako, da ovdje je bio gospodin Šešelj nekoliko puta u posljednjih mjesec dana. Da. Ja nisam primetio da on ima, gospodina Tomislava Nikolića nekoliko puta pomenuo onako, ne ništa drastično, a gospodina Vučića praktično nijednom. Ni u jednom kontekstu. Ali, sam pročitao na Facebooku o njegovu izjavu jutro. To je? Da on, kad je sad, on bi molili Boga da je ostao tamo, da u istinu ne u zatvoru, da bi njima bilo bolje, da bi mogli dobiti lakše izbore. E, dobro, ajde ovako. Hvala vam puno pozdrav iz Beograda, hvala vam puno što ste se javili, zaista. I sada bi možda mogli malo da analiziramo i ovo viđenje stvari. Ja ne verujem, odnosno ne vidim to tako kao naš gledalac, neka meni bude oprošteno što imam sobstveno mišljenje, on ima svoje, svako svoje. A šta vi mislite, eto, te neke kontroverze koje sada vezuju za Šešelja, za Vučića, za Tomislava Nikolića, uopšte za celu tu priču? Pa to su tri teme. Jedna tema je uopšte Haški tribunal. Koliko je on, šta god se dešava u Haškom tribunalu, uglavnom razočarava ljude u Srbiji iz prostog razloga što ne vole ga ni oni koji smatraju da nije trebalo da bude takvih suđenja, ali ne vole ga ni oni koji smatraju da je trebalo da bude takvih suđenja, ali da su ona bila neefikasna i loša, jer u kraju vidi neefikasnost je izrazito vidljiva u slučaju Šešelja. Čovjek sedi u zatvoru 12 godina i donosi se zaključak da nije kriv posle 12 godina ili već koliko, 13 godina. Potpuno apsurdno. Dakle, sa te tačke gledišta ne postoji poštovanje prema Haškom tribunalu. Sa tačke gledišta odnosa Nikolića, Vučića, Šešelja koji su ponikli iz iste stranke, pa to su odnosi koje vidimo sada u raznim drugim strankama, to nisu odnosi velike ljubavi. Tu prosto teško je zamisliti velika ljubav kad vi podelite stranku. Vidite kakvi su odnosi u raznih stranaka koje su ponikli iz Demokratske stranke, koja je glavni rasadnik stranaka i svi manje više su. Desi se posle puno godina, evo sad smo svedoci da se posle puno godina, posle puno ružnih reči, ipak neki udružuju, mislim pre svega na Borisa Tadića i Čedomira Jovanovića. Čanik nije ponikao od njih, on je jedini autonoman tu. On je autonomni autonomaš, tako da on je jedini poseban tu. Ali, dakle, ne treba očekivati dobre reči među njima. Ja ne bih očekivao to. Oni mogu da se uzdrže, ali da se sad očekuju neke ljubav, mislim da ne. A ono što je za izborni proces bitno, jeste da zapravo koliko mi pratimo, puno pratimo, rejtinge Srpske radikalne stranke, kao i sve ostale rejtinge, oni skoro isključivo zavise od pojavljivanja Šešelja. Ne, kod mnogih drugih stranaka one puno zavise od lidera. Kod Vučića zavise užasno mnogo od Vučića, kod stranke SNS. To liči i kod mnogih drugih, na primjer, kod malo prepomenutog Čanka. Nema Čanka, nema stranke. Ali kod Šešelja zavisi od pojavljivanja. Ima ga, nema ga. Dakle, bilo šta što se desilo u Hagu je za tu stranku bilo dobro. Je tako? Bilo šta, iz prostog razloga što je to bio razlog da uđe u centar pažnje. Oni više nemaju infrastrukturu da bi bili stalno u medijima zato što su aktivni. Oni nemaju više ni novca da bi bili u medije zato što kreiraju događaje. Niti su u nekim oblicima vlasti da bi bili zbog vlasti u medijima. Dakle, u medijima se nešto desi. A njima se desio Hag i to je tolika bila medijska eksponiranost da kad bi je poredili sa najvećim kampanjama koje smo mi imali, to su bile 12. na primjer godina i 8. 12. to su kampanje u koje su stranke trošile desetine miliona. Puno, da. Miliona eura.
pa ovo bi trebalo da bude plaćeno toliko ta eksponiranost, a on je to dobio besplatno. Dakle, u tom smislu moguće da je nekad neko pomenuo, eto, sad su oni dobili veliku eksponiranost i ta eksponiranost se rezultirala nekakvim rastom popularnosti radikalne stranke. Pogledat ćemo, ajte vi, pa ćemo onda pogledati vremensku prognozu, pa se vraćamo u studiju, ali prvo vi, naravno, izvolite, odakle zovete? Dobar dan, iz Beograda. Izvolite. Pa evo, na primjer, što se tiče biračkog tijela tog Vučićevog, ili po meni to je radikali 1, radikali 2, to je vrlo, vrlo disciplinovano glasačko tijelo. I sad kad Vučić izađe i kaže da se plaši, da izgubit će izbore, nikad bliže nisu, meni mislim to zaista smiješno, onako je, on je dugo, dugo u politici i onako je nešto naučio, on je naučio kako da se obraća svom biračkom tijelu i kako da ih laže, mislim laže sve nas. A kad on kaže, kako da ih, ajmo kažem motiviš. Da, pa ajde. Ajde lepše. Ja smijem, pa čekaj ako premijer ne smije da kaže, pa novinari tak ne smiju. To je evidentno, novinari ne smiju i oni zato po nekom se posreći da dobije policijsku pratnju, pa eto tako živi ako je to život, a on svaki čas more smije nešto da kaže. Te imamo toga što on smije da kaže ako loše radi. To što radi, loše radi. A to vi mislite, dobro? Super student. Bio, što ne znači da bi on bio dobar pravnik, apsolutno ne znači. Ne stoji. Ali to je njemu svaka radi... druga riječ. Dobro, mislite da ovo što radi, je li to poenta vaše priče, ne radi dobro, jeste to hteli? Ba ne radi, prvo šta je on rekao za prve izbore? Ne možemo tu tako sada malo da širimo pa tu toliko. Da ne, mislim, pa nemamo vremena. Hvala vam što ste se javili, shvatili smo poentu vaše priče. Niste za Vučića, imate zamjerke na njegov rad, lepo ste to spakovali, fine ste to rekli. Pustio sam, naravno, dozvolio sam da kažete šta mislite. I to je to. Nastavit ćemo, naravno, priču. Imam ja, naravno, vidite koliko pitanja. Na sitno pa cela stava. Ako budete zabići, nastavak priče. Part one, part two. Vremenska prognoza. Sponzor vremenske prognoze, saobraćajno preduzeće Lasta. U Srbiji danas oblačno i suvo vreme. Na istoku i jugoistoku još ponegde slaba kiša, dok se tokom dana očekuje postepeno razvedravanje, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod. Duvaće slab vetar, jutarnja temperatura od 6 do 11, najviša dnevna od 14 do 18 stepeni. I u Beogradu, posle oblačnog jutra, doći će do postepenog razvedravanja. Ujutru 10 stepeni, tokom dana oko 16. U četvrtak se očekuju prolazna na oblačenja, mestimično s kišom, kada će temperatura biti u manjem padu. Usled očekivanih biometeoroloških prilika osobama sa srčanim i disajnim tegobama savjetuje se opreznost, a kod ostalih hroničnih bolesnika moguće su uobičajene teškoće. Meteoropatske reakcije moguće su u vidu glavobolje i neraspoloženja. U našoj zemlji narednih dana biće uglavnom pretežno sunčano s temperaturom oko ili iznad prosečnih vrednosti. I tako pričamo o liderima koji su poprično moćni u tom smislu i svojim personalitim, svojim pojavom, svojim imidžom, kako god hoćete, znanjem, veštinom, plene ili ne plene, ili su u plusu ili su u minusu, ili to pređe jednog u drugog. Znate o čemu pričam. Međutim, citiram vas na neki način, rekli ste u jednom intervjuu koje sam imao priliku da slušam, sinoć, noćas, da postoji jedan fenomen. Da postoji stranka koja nema lidere, a nekako opet zavređuje određenu pažnju u procentima kada je biračko telo u pitanju, to su Dveri koje... praktično nemaju ni Vučića, nemaju ni Šešelja, nemaju ni Tadića, nemaju nikog takvog koji će sam da povuče, imaju neke određene, šta vi kažete? Pa znate šta, prva stvar koja se dešava to je da više nema to one klasične podele, lako prepoznatljive levice, desnice, centar levo, centar desno, krajnje desno, krajnje levo, tu se sve prepliće. Drugo, pogotovo u ovoj našoj situaciji u kojoj je masa stranaka, nema govora da neko razmišlja o tome šta u stvari ta stranka ideološki znači, šta ona programski nudi, nego prosto slušaju lideri i lideri su taj brend stranke. Oni predstavljaju brend stranke. Oni ga prikazuju i ljudi se uglavnom opredeljuju prema liderima. Ili
prema jednoj ili dve najprostije poruke koje iz te stranke ide. Dveri su stranka sa najmanje prepoznatljivim liderom. Se sad pojavljuje tek malo vidljivije. Ide uz i to, Sandu Rašković. Pa dobro što ide uz Sandu Rašković, nego što ide prosto u reklamama, u spotovima koji su pravljeni za izbore, pa sad ga vidimo više. Inače ga nije bilo, ali su Dveri ipak stranka zavidnog rejtinga. Zavidni rejting je bio i 2014. Sasvim pristojan rejting su oni imali. Dakle, bili su negde, ako se dobro sećam, negde na oko 4%. Čak nešto iznad, ne mogu sad se setim tačno koliko su bili, ali sve jedno. Dakle, to je stranka jedne relativno proste ideje. Oni naravno će reći i pobuniti se kad neko kaže vi ste jedna ideja. Ne, oni imaju puno ideja kad pričaju međusobno. Ali ono što kako ih ljudi prepoznaju, pa prepoznaju kao jednu stranku koja se zalaže za porodicu. Porodične vrednosti i oni uspevaju da okupe, kad pogledate ko su glasači te stranke, vidite da to u velikoj meri su porodični ljudi, čak mlađi, pre nego stariji, ne mladi, nego mlađi porodični ljudi koji imaju decu i koji su i sa crkvom vezani i oni su uspeli da se profilišu kao stranka nekakve ideje. Većina stranaka se profiliše prema tome šta ljudi misle o tom lideru. Dakle, oni nemaju praktično takvog lidera poput ovih drugih. Nemaju takvog lidera. I da. Njihov problem može pre da bude u tome što su sad kao lidera dobili Sandu Rašković-Ivić, koja je njihov lidera, koja zapravo nije njihov ideal. E dobro, samo za trenutak da se čujemo sa našim prijateljima iz Laste. Izvolite. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Izvolite. Lasta danas, 11. 4. 2016. vozi po redu vožnje koji važi za radni dan. Što znači da u linijskom saobraćaju bit će uključeno 500 vozila, planirano 5344 polazaka. Do ovog uključenja prema pristiglim informacijama u svih naših dispečerskih centara saobraćaj se odvija bez zastoja i kašnjenja. Za danas nisu predviđene bispolosti. Što se međunarodnog saobraćaja tiče, danas ćemo ispratiti Pariz, Poreč, Beč, Split, Ljubljana, dolasci iz Geteburga, Ciriha, Pariza i Rijeke. Za dodatne informacije o polosima, dolasima, autobusa koji je cenama karata, naši putnici mogu dobiti tokom 24 časa na telefon 0800-334-334 ili 334-8555. U ime dežurne ekipe Infocentra svim vašim gledalcima želimo prijatan dan, putnicima i voznom osoblju sretan put. Toliko za ovo uključenje, srdačan pozdrav iz Infocentra Lasten. Hvala vam puno na ovom uključenju. Dakle, i mi apelujemo, uvek apelujemo na to kako se ponašate u vožnji. Neću mnogo sada da vas mučim i da vas soli pamet u tom smislu. Zato što imamo ovde mnogo, mnogo ovako zanimljivih priča, zanimljivih tema. Evo ovako, kada dođu izbori, oni koji su do juče bili u koaliciji, sada se tu neke stvari drugačije malo, da budemo nežni, događaju, mislim, na SPS i na SNS. I sada smo doživjeli nešto što bih ja volio da pogledamo, da pogledamo svi zajedno, pa ću da vas zamolim malo za komentar pre svega, pa da vidimo šta se sada tu događa. Ajmo broj 6. Punom snagom. Poruka ove pesme koju smo čuli, ne može nam niko ništa, jači smo od sudbine, Mitra Mirića, znate eminentnog umetnika, pretpostavljam, pratite njegov... Šalim se, nemojte se ljutiti, ovdje malo... Ali ono što je važnije ovdje, to je sada ovi poklici, preuzeti naravno iz jednog drugog događaja, opet prošle godine, naravno to je počelo da se čuje povremeno, ali ovdje možda neočekivano na ovom skupu SPS-a u areni, evo, ovo smo čuli i sada naravno su stigli neki komentari i iz samog SNS-a, pre svega gospođa Mihajlović je to prokomentarisala tako kako jeste, pokazali su pravo lice i tako dalje i tako dalje. Da li su i da li je moguće da su sve vreme oni bili onako u nekom tihom, tinjajućem sukubu ili već ne znam čemu i kako vi vidite? Evo, pitam vas kao građanina. Da. Pa ovo mi više liči na navijačku nego na grupaciju. Mislite da Dačić nije mogao da na ovo utiče? Mogao je da utiče da se desi. Nije mogao da utiče da se ne desi. Aha, bravo, bravo. Moglo je to da se desi i da on ne zna.
ali je mogo i da utiče da se to desi. Dakle, dobro, ne znam, nemam ideju. Ono što je jasno, to je da je u ovih, koliko je već sada, od 2012. Braka između SPS-a i SNS-a, SPS ušao sa jednim vrlo kvalitetnim rejtingom u to, visokim relativno, nije morao da ga, SNS nije morao da ga uzme u koaliciju, oni su imali ubedljivu većinu po broju poslanika u tom trenutku, još uvek ih imaju, do novih izbora, dakle, ogromnu su većinu imali, mogli su da vladaju sami, oni su ih uzeli u koaliciju, time proširili nekakvu bazu koja podržava sve ono što rade, s obzirom da su ušli zapravo u veoma teške reforme. Pazite, ući u stvarno nužnost da se, o tome možemo pričamo, ali ako imate zemlju koja ima više penzionera nego zaposlenih, a nema više nigde fondova nego se plaća iz onog, onog što se prihoduje, vi ste morali da uđete u nekakve početne uštede da biste kasnije mogli da to sve popravite i da nekako krene zemlja napred. Tako da, u tako teškoj situaciji je bolje da imate što više partnera i ta široka podrška koju su u parlamentu imala ova vlada je vrlo značajna. Međutim, efekat toga jeste da je SPS ostao mali partner. Mali partner koji sve podržava. I dođete do izbora, ako i dalje podržavate, ako se ne posvađate malo, nema SPS-a. Nema SPS-a. Nema SPS-a u tom slučaju. Znači, oni moraju da pokažu da su oni posebni. Da oni nisu isto što i... Pa možda i ovako. I SNS. Ja bih rekao da ovo, ako su ovo planirali, onda su glupo isplanirali. Ne bih rekao da je to pametan plan. Ali nekako da pokažu da su drugojačiji. Inače, zašto bih ja glasao za malog partnera iz vlade, ako on kaže mi ćemo raditi isto što i veliki partner. Onda ću glasiti za velikog partnera. Pa naravno. Tako da, pritom, kad vi pogledate istraživanja, vi vidite da glasači i SNS-a daju dobre ocene SPS-a, ali SPS-a daju dobre ocene SNS-u. Dakle, mogućnost prelivanja je dosta velika. Ako neko poklekne negdje, ako neko nešto pogreše. Tako da mislim da ima osnova da se oni pokazuju različitim. Mislim da ovo nije najpametniji način. Evo, oni kažu ovako, Socijalistička partija Srbije najoštrije osuđuje i ograđuje se od tih uvreda, nanetih premijeru Aleksandru Vučiću, i to su, koje su uputile navodne pristalice SPS-a, i tako da i tako da. Znači, oni se sada javno izvinjavaju i na neki način žele sada to malo... Udefuju celu priču. Ali je stvar u stvari bila planirana, ne planira, poslužila toj svrsi... Ostavile nešto, da. Ne, poslužila je svrsi da se pokaže da su to dve stranke. Da to nije neka jedinstvena grupacija, nego su to dve stranke koje imaju nekakve svoje i neke, ako su u pitanju stvarno neki pokvarenjaci koji su došli u njihovo ime radili, oni su kaže, eto, mi imamo naše pokvarenjake, izvinjavamo se vama zbog naših pokvarenjaka. Ali realno je stvarno potrebno, svakoj stranci je potrebno da se pokaže, svakoj listi je potrebno da pokaže posebnost. Sada do jedne teme koja je neminovna iz svega ovoga, koliko vidite, i to smo nas dvojice nešto ovako off record do sada, sad ćemo malo da javno, koliko vidite ovu kampanju? Da li je prljava, da li nije prljava? Da li vam ovo liči možda na neku vrstu takve kampanje? Pa, ovo nije prljava kampanja. Iz prostog razloga što kampanja je ono što stranke potpisuju. To je kampanja. Uh-huh. Dakle, prljave kampanje, to su karakteristične za Ameriku, naprimjer, vrlo često postoje prljave kampanje gde se sa potpisom stranke vrlo eksplicitno priča loše o protivnicima. Mi smo neke vrste toga imali u 2012. godini kad su bili spotovi koji su potpisani, bili rekli, evo, ovo je takav grozan, ono je bilo, ne ponovilo se, ono je bilo strašno. Dobro, pazite, to je legitiman način borbe. Pogledajte kako se Amerikanci tuku na svojim sučeljavanjima. To što oni kažu jedan drugom, to se kod nas nije dešavalo još. Dakle, i to je neki način da se prosto pred biračima pokažete, ogolite do kraja. Ko si ti, šta si ti? Ovo, kažete. Kod nas je i trenutak je takav i dugo je tako bilo da zapravo prve kampanje ne rade dobro. Kampanja 2012. je radila jako dobro za Demokratsku stranku do jedno desetak dana, nedelju dana pred izbora. I onda je odjednom počelo da pada, prosto se ljudima bilo već dosta. Aman dosta, dokle ćete da pričate isto? To ste mi rekli, da. I to je nešto što u ovom trenutku svi spotovi koji se pojavljaju su pozitivni. Svi govore o sebi, a ne o drugima. Ne o drugima. A u kampanji
da se pojavljuju nekakvi, daj da kažem da ih nazovem ružno, podvale, tako što će preko društvenih mreža, preko nekakvih ko zna kojih izvora se pojavi ružno je o protivničnim strankama, e pa to se radilo uvek i radit će se uvek. To se radi. Znači, to se radi, ali to nije kampanja. To je nešto što prosto sada su mogućnosti neviđeno velike. Sa Twitterima, Facebookom možete da plasirate šta god hoćete, a da niko ne zna ko je plasirao i da krene ružno nešto o protivnicima. Znači, jedna lekcija je naučena. Jedna lekcija je naučena i mi smo sada nekako vodi se kampanja kao što se to radi u svetu. Pogledat ćemo, naravno, Automoto Savez Srbije, vraćamo se pričama i onda ćemo sada konkretno pitati ovako taksativno, od stranke do stranke da vidimo onoliko koliko budete mogli i želeli da nam kažete kako ko stoji u ovom trenutku, a koga da pitamo ako ne vas. Automoto Savez Srbije. Ja ću vam pretoriti. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Na državnim putevima prvog i drugog reda van većih gradova vozače očekuje umeren intenzitet saobraćaja i dobra prohodnost, bez zadržavanja na naplatnim rampama i sa većim brojem deonica na kojima je zbog radova izmenjen režim saobraćaja. A prema informacijama javnog preduzeća Putevi Srbije, danas počinju radovi na redovnom održavanju puta u Ugrinovci-Rudnik. Radovi se izvode od 8 do 17 časova. U navedenom periodu može doći do povremenih kratkih obustava kada će se saobraćaj odvijati jednom trakom neizmeničnim propuštanjem vozila. Sa radovima treba računati i na putu od Topole ka Donjoj Šatornji u dužini od 7,5 km, gde se saobraćaj odvija prema odgovarajućoj saobraćajnoj signalizaciji uz povremeno usporenu vožnju. Zatvorena su sva isključenja i uključenja u okviru petlje Surčin na obilaznici oko Beograda, tako da svi oni koji žele za Surčin treba da koriste Dobanovačku petlju, dok se saobraćaj ka Bubanj potoku odvija prema postavljenoj saobraćajnoj signalizaciji. Smanjena brzina i izmenjen režim saobraćaja očekuje vozače i na delu državnog puta prvog B reda između Užica i Zlatibora na deonici Kneževica-Bela Zemlja. Izvode se i radovi između Zavlake i Pričevića na putu Valjevo-Loznica, kao i na više deonica od Loznice ka Malom Zvorniku i Ljuboviji. Kroz Sićevačku klisuru u zoni Čiflika i Staničenja danas nema predviđenih obustava u saobraćaju, a na našim graničnim prelazima prema podacima koje smo dobili od Uprave granične policije za putnička vozila nema zadržavanja. Prema podacima Operativnog centra MUP-a Republike Srbije, tokom jučerašnjeg dana na putevima je evidentirano 65 saobraćajnih nezgoda u kojima je 49 osoba teže i lakše povređeno. Nažalost, dve osobe su smrtno stradale. Početak radne nedelje uobičajeno donosi veći broj vozila i pojačan saobraćaj unutar gradova. Zato vozite bez žurbe, imajte više strpljenja i tolerancije, a posebno smanjite brzinu i budite oprezni u zonama škola. Naš operativni centar i broj 1987 dežura non-stop. Na raspolaganju smo vam za pomoć na putu, informacije iz oblasti saobraćaja, kao i za sva obavezna međunarodna vozačka dokumenta koja možete dobiti u preko 150 poslovnica širom Srbije. A svim vozačima želimo srećan put. Opet ću vas da citiram. Postoje neke dve opcije, proevropska i proruska opcija. I sada ta proevropska se opet deli na neke dve opcije, najmanje, je li tako? Uš. Dve. Ništa se ne deli na samo dve. Je li tako? Pa dobro, ja sam laik, nemojte meni mnogo. Ja sam u funkciji laika koji, eto tamo možda, nekako se teleportovao iz dande ovde, pa mogu da pitam. Pa to koristim sada. Pa hajmo sada, možda odavde da krenemo, ali da nekako idemo po strankama. Hajmo pre svega Srpska napredna stranka. Hoćete prvo ovoj proruskoj i proevropskoj, prosto zato što... Ajde. Tu postoji jedan dobar trend po meni. Mi smo u jednom periodu, posle 2000-te, imali nekakav medeni mesec sa Evropom. Obožavanje Evrope i očekivanje da će... Sapunska opera. Prosto tad su bile moderne, još uvek su bili oni sećanje na razne španske serije. Mi smo očekivali, eto nas u Evropi, eto nama standarda. I da, onako lagano. I svi su bili za Evropu. Međutim, ljubav prema Evropi ni tada nije bila velika. I tada je tih 70% koji su bili za Evropu, kad kažete, a Kosovo, puf, 50% za Evropu. A da li volite Evropu? 25% volim Evropu. Tih 25% ostalo stabilno.
20 do 25% ljudi kaže ja volim Evropu. A oko 50% od njih, onih 70 koji se smanji na 50 zbog Kosova i sada kad je Kosovo realno deo te priče, se vrti 46, 47, 48, 50, 51, 52, kaže ja ću da idem u Evropu. Ranije zašto Evropu? Zbog standarda. Sada zašto Evropu? Zbog budućnosti i zbog uređenosti. Realnost je u stvari da je nama važniji put u Evropu nego sama Evropa. Mi imamo jedno haotično nasleđe nekoliko država koji se vladali istom teritorijom. Pa su zakoni međusobno posvađeni. Nama treba, ovaj proces pregovora nam treba da sve uredimo kako treba u državu. Jer prosto tako nam, da nismo na gubitku. Nikakav gubitak. Ali je opredeljenje za Evropu dramatično postalo. Bilo, a sad je dramatično racionalno. Bilo, kad kažem, ako 20 do 25% voli, a 50 do 70% kaže ja hoću da idem u Evropu, to je jasno da tu postoji racionalni motiv. Kad ih pitate gde biste decu slali da studiraju, slali bi ih u Evropu. Gde biste da živite u Evropu? Pitate koga volite? Ruse volimo. Ruse volimo. Da li biste da uđemo u savez sa Rusima, kakav je Evropa? Nema takvih. Da li biste birali pre Moskvu ili Berlin da živite ili studirate? Pa uglavnom se opredele mnogo više. Jasni pro-Rusi se opredele za Berlin. Pritom, najveći ljubav prema Evropi, ta ocena Evrope, najviša je bila u momentu kad je bila evropska Eurovizija u Beogradu. To je bio najveći vrhunac. Vrhunac ljubavi prema Rusima uglavnom se koincidira sa posetama velikih lidera Srbije. Dakle, tu postoji jedan emotivni, jedan racionalni stav i zato imate mnogo više proevropskih stranaka. Zanimljivo je, parlament Srbije je jedan od retkih parlamenta bez antievropske stranke. Uz Nemački u ovom trenutku sigurno neće biti u budućnosti. Sad možemo pređe ono što ste rekli. Ajmo sad polako. Sigurno neće biti u budućnosti, ali je bio sada je proevropski komplet. Kako komentarišete gest Aleksandra Vučića kada poziva Nenada Popovića, pardon, je li tako, pod svoje okrilje i kada sad zajedno nastupaju na ovim izborima, iako znamo da je Nenad Popović čovjek koji je itekako vezan za Rusiju, aj to tako da kažem. To su rekli mnogi analitičari i to je tačno. SNS, odnosno grupacija oko Aleksandra Vučića je više pokret nego jasna stranka. Nema tu homogenosti stavova, nije tu pitanje Nenad Popović, vi možete da krenete u bilo koju stranku, Vulina s jedne strane, možete u Rasima Ljajića s druge strane. Dakle, to su vrlo različiti stavi i to kažu na engleskom catch-all stranka, stranka koja u taj pokret uvlači sve iz prostog razloga što se u ovom trenutku ne radi o ideološkom profilisanju stranke na vlasti, nego se radi o tome da stranka na vlasti bude u stanju da uradi nešto da Srbija prosto iz tog nasleđa koje je ušla ratovima, pogrešnim politikama, da se mi, koje normalno čovjek na ulici ne radi, znači vidite sileđu, vi ne priđete pa ga uhvatite za nos, nego odete malo sa strane pa kažete ajde da vidim kad sileđe prođe, da ja prođem kroz mrak iza njega. Mi smo se uglavnom protivili sileđijama. Baš tako što smo ih čačkali za nos. Dakle, ovo je sad stranka koja hoće, ovaj pokret oko Aleksandra Vučića je pokret koji se bavi nekakvim oporavkom Srbije i očigledno da mu i nisu bitne ideološke razlike koje su između Nenada Popovića i Rasima Ljajića dramatične. Dakle, tu nema nikakve veze ideološke, ali su to ljudi koji hoće da tu nešto pomognu. Što se tiče nekakve aritmetike, sabiranja rejtinga, PUP s Rasim Ljajićom, što se znače. Na drugoj strani postoji tu masa stranaka koje apsolutno ništa ne znače u tom aritmetičkom delu, znači sabiranje i oduzimanje rejtinga. Nema tu bog zna kakvog dodatka, nego prosto dodatak je u tome da postoji gomila ljudi koja hoće da podrži tu. Ja mislim da je to motivacija, tu bi naravno trebalo prepitati lidera SNS Aleksandra Vučića. Sad ćemo ga, naravno, očekamo, trebalo bi da nam dođu goste, ali o tom potom. Dakle, sada vi, izvolite, dobar dan. Sačekali ste svoj red. Alo. Izvolite. Alo. Da, čujem vas, izvolite. Ja se zovem Božo Novi Sade. Dobro, Božo, izvolite, gospodine Božo, kažite. Slišite televizor? Dobar dan.
Dobar dan i vama. Meso! Vi ste moj fan, Meso! Šta sam ja? Moj san! Vaš san? Noć na more ili san? Fan, fan! Fan? A, vi ste moj... Au, pa dobro. Hvala vam puno. Navijač. Kažete srpski da vas razumemo. Navijač. Da vam kažem nešto. Kažete. E, ali stišate televizor, mnogo gubimo vremena, moj fane, i ako možemo to da spakujemo u sljedećih 20 sekundi, bio bih vam zahvalan. Evo ga. Ja navijam za Vučića. Lepo. A zašto? I molim vas da upotrebite, alo. Čujemo vas. Zato što da nije te, ako on ne bude, nama će propasti i sve, i privreda, i zapošljavanje, i sve. On se čovjek trudi da dovede te strane investitore, da bi ljudi se ovdje zaposlili, da bi imao narod od čega da živi. A ovi drugi ništa, nešto. Molim. Pa i drugi. Da upotrebite sve vaše mogućnosti na televiziji, da eliminišete Šešelja. Šešelj je izjavio pre 2-3 dana da se radilo što je Đinđić ubijene. Ovako. To je katastrofa. Hvala vam što ste zvali. Imamo poentu vašeg javljanja. Rekli ste, deklarisali ste se vrlo jasno za koga ste, za koga niste. U svakom slučaju vam hvala što ste. A što se nas tiče ovdje, ono što mi možemo da učinimo, jeste samo da vam damo šansu da kažete to što mislite. I to je dovoljno, verujte mi. Ja ne znam da li postoji i koliko ovakvih poligona postoji da ljudi mogu, bez ikakve cenzure, bez onih ostavljanja podataka, mi to radimo zaista vrlo hrabro. Pretpostavljam da ste to shvatili. Da, vidio sam. Ali u svakom slučaju hvala što ste zvali i čuli smo jedan glas, pišemo Aleksandru Vučiću. Ali sve sad vi kažete. Ovakvih glasača će Vučić imati, odnosno SNS će imati koliko? E, sad dolazimo na te procente. Da, mislim, ne znam, ja sam to i rekao, mi radimo za stranke, radimo, pre svega testiramo njihove komunikacijne strategije, testiramo kako će nešto da izgovore i naravno pratimo i rejtinge. I vrlo često smo zloupotrebljeni, vrlo često se pojavljuju potpuno besmisleni podaci u novinama pod našim imenom. Često, evo, nedavno je bilo, pa smo demantovali, nedavno je bilo dva puta naslovna strana, a demant je bio treća strana Ćoškić, koji niko nije video. Čuveni su podaci već o Labusovoj pobedi, o pobedi, ne znam, Tadića, u momentima kada sam ja dao intervju u Washington Postu da Tadić gubi. Ali šta da radimo? To su sad... Takva je ova profesija. Hoćete nam odate malo sada neke validne podatke? Dakle, mi radimo, ja ću vam reći trendove kakvi su. Jer objavljuju se podaci koji se rade za medije. Kod nas mediji uglavnom ne uzimaju ili ako uzimaju nisu spremni da plate to. Pa plaćaju jako jeftino, onda nećete... I nekako to se dočepaju. Nećete da radite zato što je nekvalitetno, a onda uzmu, pošto je interesantno, ili bar je novinarima interesantno, nisam siguran da je narod toliko interesantno, onda uzmu od nekoga, kogod im da podatke, pa malo izmenjene, oni to objave. U svakom slučaju, SNS je ubedljivo prvi, tu uopšte nema nikakve dileme. Vi kad u ovom trenutku je opredeljeno negde oko 3 miliona, očekujemo da će biti oko 3 miliona i 900 na izborima, dakle još 900 hiljada će se opredeljivati. SNS ima oko 1,5 miliona već za sebe. Dakle, on je negde oko 50%. 50% od onih koji su trenutno opredeljeni, ali još je 900 hiljada koji će se opredeljivati. Tu može da bude još. Šta je sad? SNS prvo mora da se brine. Neko je rekao da je to od vaših sagovornika rekao kako je to poslušna i disciplinovana stranka. Ne može stranka koja ima 50% da bude poslušna i disciplinovana. To ne postoji nigde na svetu, pa nije to ni Vučić uspio da napravi. To je stranka koja ima jedan deo lojalnih birača, ali ima jedan deo birača koji su meki, takozvani meki birači, lako mogu da skliznu, pre svega u neizlazak. Dakle, motivisanje, vi ste pomenuli, motivisanje je jako važno, da se učvrsti to, i onda borba za ovi koji će se opredeliti. U ovom trenutku je 1,5 miliona ljudi koji kažu ja bi glasao, ali ne znam za koga. Mi očekujemo da će se bar 900 hiljada opredeliti. Ipak. Ipak. Dobro. Dakle,
borbe za tih 900.000. Dakle, nije tačno na kampanje ničemu ne služi. I te kako služe, jer se ljudi opredele na kraju, ipak, u normalnim vremenima, ispod 3 miliona, 2,5 miliona ima uvek stav. I o njima ne treba brinete. Tih 2,5 miliona ima uvek stav i oni uvek glasaju kako glasaju. Kako vam kažu da glasaju, tako će glasati. Šta će biti? U ovom trenutku SNS stoji jako dobro i mora da se bori da ostane ako hoće da zadrži 50%, a mislim da je to njihov cilj, i za njih bi bio neuspeh, s obzirom su na prošlim izborima imali preko 48%. Tako je. Oni koji su glasali za njih, sa time su dobili preko 60%, 63% mandata zbog izbornog sistema. Broj dva. Njihov cilj je da ostanu na preko 50%. Ako ne budu imali preko 50% poslanika, to će sigurno biti neuspeh za njih. Dakle, to je važno. Sledeći, broj dva, je SPS, bez dileme. Bez dileme SPS. SPS nije više na rejtinzima kakvim je bio nekada. To je nešto niže. Sa tendencijom koja bi za SPS značajno bilo da se obrne. Znači, sa trenutno sa nekakvom blagostilaznom tendencijom. Dakle, ako SPS želi da ponovi uspeh, što će biti jako teško, morao bi da ima furiozni kraj kampanje, da bi iz ovih 800... Ovo je način koji smo videli, nije način dobar, to smo rekli. Apsolutno, neće ništa dobiti sa ovim, može samo da izgubi, ali da ovih 900.000 koji treba se opredeli, da dobiju neproporcionalno više ka sebi, što je jako teško. Jako teško. Broj tri. Iza toga, broj tri. Broj tri je čitava korpa. Korpa. To je korpa. Košara, ajde da vidimo sad. Košara stranaka. U ovom trenutku se nama SRS ističe kao najjači. Dobro. Sa jasnim velikim skokom nakon Haške presude i sa naizgled sigurnošću da će preći cenzus. Naizgled sigurnošću. Znači sad već pričamo o prelasku cenzusa. Međutim, tu je sad priča o dobijanju novih vrlo problematična. Da li će oni uspeti da, kako se digne, jer pazite, cenzus je u ovom trenutku na 3 miliona, cenzus je 150.000 glasova. Sutra će taj cenzus biti 200.000 glasova. E, 200.000 glasova je mnogo. Malo teže. 200.000 glasova, nijedna od tih stranaka nema. Mora da ih dobije iz ovog rezervuara od 900.000 koji se tek opredeljuje. Sad ćemo videti kako će, da li će Srpska radikalna stranka svojom retorikom, koja je tvrda, koja nije mnogo prilagođena neopredeljenima. Retorika koju Šešelj ima je retorika koja pogađa dobro opredeljene, ali neopredeljeni se plaše takve retorike. Evo ovako. Dakle, oni su treći. Sad ovako. Sad moramo da stanemo sad ovde, stavimo tačku i zapetu, da me obećate da ćete u narednih, recimo, desetak dana da nam dođete ponovo u goste. Idu sada vesti i na BN televiziji, i na našoj televiziji, ne znam za novi, kako oni funkcionišu, ali nekako smo stigli do kraja, barem današnje priče, bar smo čuli ove prva... Mislim da vam je važno, samo da još kažem samo ovu rečenicu, Dveri su tu blizu i one su na neki način spojene sa radikalima, dakle ako jedni rastu, drugi će padati, i onda imamo tri stranke. Tek onda se ovi... Tri stranke gde su DS, SDS, odnosno grupacija koja je SDS, Borisa Tadića, Čeda Jovanovića i Čanka, i konačno Saša Radulovića. Tu je mogućnost prelivanja ogromna i... Nikako da mi obećate da ćete doći. Od tih, znači, od ovih sada, koliko smo naveli, 7 stranaka, teško je zamisliti da prođu. Skoro nemoguće prođu sve. Hvala vam još jednom što ste došli. Imajte lepo popodne i evo, dogovorit ćemo se da mnogo tema još imamo o kojima treba da pričamo. Hvala vama što ste danas bili sa nama. Prijatno.